Novak, ja želim da čestitam prvo na velikoj borbi. Po ovom užasno toplom vremenu, Napredak je drugi na tabeli u oslabljenom sastavu. Ja bih rekao da ste čak u nekim trenucima možda bili i bliži pobedi, mada su i gosti imali svoje šanse. Tako je, Napredak je druga ekipa na tabeli, mi smo malo iznad njih, ali pokazali smo da možemo da se nosimo protiv ekipa koje su u vrhu i da ništa nisu bolji od nas. Imali smo, kao što kažete, probleme sa igračima, imali smo tri klupe na izmenama, tri povređena igrača, tako da smo bili pioniri na klupi. Tako je, da smo bili kompletni, pitanje kako bi se završila ova utakmica. Dobro, ali sve ovo pokazuje da vi polako poštujete tim i ajde da sugeriramo da eventualno od iduće godine kao podmladak pokažete da za godinu dve možete do Zvezde i Partizana. Tako je, mi smo sad stariji, kada iz sledeće godine prelazimo u mladincima. Situacija je takva da tamo nema mnogo igrača, ali zato ćemo... Nema uopšte igrača. Nema uopšte, da. I ovo će, cela ova selekcija će da pređe da igramo sa starijim generacijom i da probamo da se vratimo u kvalitetnu ligu. I to danas bez Slobodana Đorševa, sa njim ipak deluje to drugačije. Pomogao je Dragan Cvetković, ali vi ste navikli na Đošev pristup svemu. Tako je, trener Đošev imao nekih privatnih obaveza, tako da nije mogao danas da dođe da nam pomogne. Čestitam za igre u prolećnom delu prvenstva. Hvala.